Čekaj, ulaze migranti. Upio više od 9 kosmosa. Čekaj, dok se nameste migranti i predstavimo migrante. To je top ime za band majke mi, migranti. Da. Čekaj, samo par pitanja sa Instagrama za svakog od mojih gostiju. Mirka. Molim. Da li si stroga majka? Nikad. Nije, bre, ne. Pa, slabo. Ne, slabo. Nikad. Koliko si dugo igrala folklor i da li bi se vratila na časove? Pa, ja sam i dalje... Kad mogu aktivni folkloraš, to jednom kad ti uđe u krv, to nestaje. To je najbolja turistička agencija folklore. Znate, aj pokaži nam neki korak, čekaj, čekaj. Ajmo, opa, ajmo. Idemo najskuplje večera. Šta gledaš u moje patike, druže? Ajde, pa ne, gdje mu je cipa, igraj bre, igraj, ajde. Vidira, zvati borac, znaš ko on igraš? Ko ja? Ti? Koji ne znam. Pa što ne igraš, ti? Pa ne mogu, brate. Pa duple pertle. Duple pertle. Ja ti igram duplo kolosa, znaš? Znaš kako kaže čkalja? Ne vidi se ulazno. Kako kaže čkalja? Ajmo kukunješće. Da, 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 da. Kako ja vidim. Da, da, da. Znaš kad se rastaje Sanje Vujtu? Gde sam? Mirka, da li dalje pamtiš replike iz Mi nismo anđeli? Pa i da i ne. Nekako ja to kad snimim, dosta toga i zaboravim, ali te neke koje to ostanu prepričavane, naravno onda osveže mi pamćenje, setim se. Omiljena scena i serija Ljubav, navika, panika. Ja znam moju. I ja isto. Pa iskreno da bude, meni je više ta čast i to vreme provedeno sa tim ljudima. Ja sam cijelu srednju školu. Najveća čast na svijetu je Nikola Simić. Jes. Neka da. U Bog zvuči pusti i da Nikola Simić je... Apsolutno, on je meni približio pesmu Mirka, ljubavi moja. Jer ja sam uvek kao mala, jao, svi se šale sa mnom sa tom pesmom, a on kad god me vidi, to mi je pevao. Tako da ja sad kad čujem tu pesmu... I ko ti pod prozore dolazi? Ali priča žena, ne, nemoj da... Nekad mogu ja preko, nadam da sam ja u kući. Peva, Aco Pević, a ja... Vujadin je brat naš, nemoj to, ne. Ne, ne, da pričam, pa da ti pevaš, to će da kažem. Nije, malo znajte, pevate, druže. A navikla sam ja na prolamom da mogu da se nadjačam, a još imam... Ali ti da kao da znaš. Absolutno nisam problem da ja mogu da pričam sve vreme. Mirka, kako uspeo da izgledaš tako dobro? Pa evo sa svim ovim tvojim čudesima u emisiji. Ču, tako je, bravo. Sanja, Đerdan ili Ruzmarin? Dobro. Mata vam pozna. Šta da? A, Sanja, reći. Đerdan ili Ruzmarin? Ako ne znaš da mi ćemo preko tebe da pričamo, neće se ništa ni čuti, sve će biti... Šta je prvo izašlo? Ne, reći Matić je. Prvo je izašlo, pa Ruzmarin. Matić je da govori, nije problem. I meni je Đerdan nekako srcu draži. Bliži. Da. Ja to najbolje u kolima pevam kad sam sama. Da li bi pre snimila duet s Cecom ili Anastasijom? Pa, boga mi, mrtva trka. Zavisi u stvari od, naravno, svaka u svom žanru. Ja bi pre sa Cecom. Ne mogu da izaberem, baš mi nije mir. Dobro, okej. Ne mogu da izaberem, ali snimila bih sa obe. Kojim poslom bi se bavila da nisi pevačica? Čak mislim da znam i koju bih pesmu sa Anastasijom snimila. A koju? Zna ona. Kojim poslom bi se bavila da nisi pevačica? Pa, vjerojatno bih bila neki prevodilac, čak bih možda bila i glumica. I to mi je jedan od... E, nećeš! A ne, ali pozor, isključeno pozor! Ja kažem, nećeš! E, dosta je, puno je gluma! Dosta nas ima, ovde nas dosta ima, a i ti ne moja više, dosta nas ima. Isključivo pozorešta, nešto me film i serije... Uzmi pa prevodi. E, da. Tu ima rupa. Da li te momak zaprosio? Nije. Kad ti je bilo najteže u karijeri? Jednom kad nisam 7 dana u WC otišao. Pa uglavnom mi bude najteže kad me hvati neki virus ili nešto slično, pa za ribam. Tad stvarno dođe do alarmantnog stanja i onda tu su infuzije pa čudesa, ali to su stvarno najteži trenuci. Dobro. Ja sam plako. Aha, sad ću da imam malo...